Welcome to LearnSerbianBlog.com podcast. Ćao Jeremija. Zdravo. Igramo puta nula. Ja sam bio tužan, ali sada sam gladan, na primjer. Ovdje imaš reči. Da. Ali, vidiš što znači ali. Ajde ponovi za mnom. Ali. Sada. Uplašen. Sit. Lenj. Vredan. Žedan. Gladan. Srećan. Oženjen. Udat. Ok, da li razumeš sve? Da, razumem. Dobro. Igrat ćemo puta nula ili x-ox. Da. Ti si x, ja sam ox. Dobro. I stavljamo ovaj znak na ovaj deo sadašnjosti, vaš? Da. Ajde, znači kako si se osjećao, kako se sad osjećaš? Ja sam bio lenj, ali sada sam oženjen. Dobro. Bravo. Ja sam bila lenja, ali sada sam uplašena. Ja sam bio srećan, ali sam sada vredan. Aha, dobro, vredan, bravo, odlično. Igramo puta nula, znaš. Da. Ja sam bila udata, ali sam sada srećna. Ja sam bio sit, ali sada sam gladan. Da, tako je bravo. Gladan. Aha, gladan, izvini. Ja sam bila žedna, ali sada sam sita. Ja sam bio umoran, ali sada sam lenj. Bravo. Ja sam bila uplašena, ali sada sam umorna. Ti sada. Ja sam bio lenj, ali sam sada žedan. Dobro, odlično. Nema pobednika. Ne reš. Ali da li ti je sve jasno? Mislim da jest. Znači, ti si lenj, ja nisam lenj. Ti si oženjen, ja sam udata. Da pitam. Pitaj. Da li mogu da kažem ali sam sada? Možeš. Ja sam bio tužan, ali sam sada vesel, srećan. Da, jel može? Da. Može. Imaš još neko pitanje? Ne. Da li razumeš kada kažeš oženjen, udata? Da li može da se kaže oženjena i udata? Može. Ajde, daj mi primjer. Ako ga žena uzme za muža, on je udat. Ne, a Ricky Martin, je li on oženjen ili udat? Pa, ko je muško? Zavisi. Znači, znaš, kad je muškarac u pitanju, onda je on oženjen. Da. A žena je udata. Ali ako ode u ženinu familiju, da li je udat? Ne. Šta znači ode u ženinu familiju? Da živi tamo, kod nje. Onda može u šali da se kaže. Da, ja sam čuo šalu. Da, u šali se kaže on se udao, ali to je u šali ili sarkastično i ironično, ali inače ne. Kažeš oženjen za muškarca, a udata za ženu. Ja sam čuo da kažu
odakle si, tamo si u stvari, odakle ti je žena. Da, ne tamo si, odakle već, odande si, odakle ti je žena. A šta je to odande, a šta odakle? Molim te da odgovoriš na to pitanje. Ja sam zbunjen. Čuo sam to u Srbiji kad sam bio. Odakle znači where from. A odande znači from where. So, odande si, odakle ti je žena je you are from that place, kao odande. You belong to that. Yeah, odakle ti je žena, where your wife is from. Sada razumem. Dobro. Da li se slažeš sa tim? Možda je to običaj u Srbiji. Ne znam, kod mene nije tako. Odakle si ti? Ja sam iz Engleske. Stvarno? Da. Kao da si odavde, a ne odande. Dolazio sam u familiju. Stvarno? Da. Odakle ti je familija? Iz Šumadije. Ne, Šumadije. A nije kad kažem da bude opet? Ne, sad ćemo to da vežbamo, važi. Dobro. Ajde da ti pokažem. Nemoj još da ideš, sedi tu. Tu sam. Znači, kažeš, kada kažeš idem u Šumadiju, tu si u pravu. Zato što je ići u traži akuzativ. Znači, evo pogledaj ovu lekciju. To je meni problem. Vidim, i mnogima je to problem. Ajde da ga rešimo. Sad ću ovo da malo smanjim da možemo da vidimo. Znači, kažeš treba mi novac, a ja kažem aha, onda idi u, šta misliš gde? U kafić? Ne. Evo imaš mogućnosti, evo čitaj, da li vidiš? Idi i banči, idi u banka, idi u banku. U banku. Bravo, super, idi u banku. Ajde sada, ja te pitam šta ti treba? Treba mi pismo. Pismo. Aha, ajde obrnut, ti pitaj mene. Šta ti treba? Šta ti treba? Treba mi pismo. Znači imaš 3 varijante. Idi u pošta i... Pa čekaj da ti kažem šta sve imaš. Vidim ja, umem da čitam. Idi u A dobro, dosadno mi je stalno da slušam, da mi drugi pričaju. Ja volim sam da pročitam. Ajde opet. Znači... To mi je kao da sam u školu. Dobro, kao da sam u školi. Kako sad? Pa ne ideš u školu, ali kad miruješ, onda si u školi. Ok, znači gde si sad? Sada sam u poštu. Ne, sada sam u pošti, pošto miruješ, a ideš u poštu. Kad sam negde zatvoren, ja sam u pošti, u banci. Da, kad miruješ. U kafići. Ne, kafić je muškog roda, pa onda u kafiću. Aha. Treba mi novac, idi u banku. Treba mi pismo, idi u poštu. Da. Ajde, pitaj ti mene. Šta ti treba? Treba mi kafa. Idi u kafić. Bravo. Ne treba ništa. Ne treba. A mnogi ljudi kažu idi u kafiću. To sam ja čuo. Ovde u Srbiji kažu pa... Da li je to korektno? Ne, to je netačno, ali teški su padeži za nas. Aha. Ali nije jasno, ali vidiš da nema, niko se tu ne zbunji. Nema zbunjivanja. Da, onaj ko slabo priča srpski pogreši. Pa da, ali ljudi su neki navikli da tako pričaju, nećeš ih ispravljati ti. A ja sam mislio da tako treba. Idi u kafić, bravo. Ajde sad ja tebe pitam, šta ti treba? Treba mi knjiga. Pa šta misliš, gde treba da ideš? U kafić, u banku, u poštu, u prodavnicu ili u šta je ovo? Biblioteku. Ne, vidiš ovdje piše knjižara, knjižari, konjižari, šta je? U konj? Ne, u knjižaru. Tako je, bravo, idi u knjižaru. I ti mene pitaš poslednje? Šta ti treba? Treba mi fotoaparat. Onda idi
U prodavačicu. Ne. U prodavnicu. Odlično. Volim kako razmišljaš. Trudim se, hvala. Ok, hvala ti puno za ovo. Nema na čemu. Bravo, tako je. Doviđenja, ćao. Ćao.